Ćao svima, danas je 11. januar i sad ćemo da vidimo kako su putari očistili puteve u Novom Sadu. Ovo što sam sada snimio je parking u Petrovaradinu, a sad idemo malo kroz grad da se promujem, da vidimo šta se tamo dešava. Čuo sam da je haos, tako da vidjet ćemo. Dule, imaš li ti neki savjet za vozače koji su u kolima po ovakvom vremenu? Samo sporo i ja tako pričam kolegama na kafi. 2-3 puta mi se ugačio auto, rekao, mislim, krenem u prvo, velik sneg i ne možeš ili ugat. Nešto. Samo sporije i polako. Dule, hvala ti, budi ti oprezan, sneg očito nema nameru da prestane, pa se shodno tome valja ponašati. 10:37 i slušamo Closer. Šta je fazon kod vožnje po snegu? Da morate da prebacite u višu brzinu kako bi vam se točkovi prilagodili podlogu. Bacite u nižu, odmah počinjete da šlajfujete i ostajete u mjestu. Ovdje za sad još i nije strašno, ovo je pre Radovićeva ulica na Petrovaradinu. Ovdje još i okej. Ali ako bih skrenuo levo ovdje prema Kamenici, pretpostavljam bi to bio haos. Ali vidjet ćemo, to je Petrovaradin, sad ćemo da idemo u Novi Sad. Pri ovoj brzini 30-40 na sat, ne više. Jer ipak klizi ispod, jesu oni nabacali kao so i tako to, ali vidi se da to nije to. U Srbiji čim počne da padne sneg, odmah kolaps. Odmah kolaps, odmah haos. Na Iriškom vencu se uopšte nema prohodnost, zato što uopšte nisu čistili i tamo je sve pod snegom. No comment. Ovih dana još kad sam išao, kad je pao onaj prvi sneg, još sam komentarisao, mi kukamo, a vidi ljudi su nabacali so, sve lepo, nema uopšte snega. Pored puta ima snega, na putu nema uopšte, sve se cakli, sve je mokro, čisto. Ali eto, urekao sam. Sa druge strane je mnogo gore nego s ove strane s kojom mi sad trenutno idemo. Zato što tamo ima jedno 10 cm bljuzgavice ili kako već da nazovem to. Juče su mi kolege išle autoputem i rekli su da je blagi užas. Zato što uopšte ništa nisu čistili i autoputem ideš 50-60 na sat. Kod Beške je najgore prema ovom. Ali dobro, možda to tako treba. Valjda zato plaćamo putarinu.
teškaši džipovi ne osjeti A ništa. vidi šta dinosaurus se pokrio snegom. Idi u Dino park. Da vidiš kako su žive dinosaurusi pod zimom. Džip treba. Džabe si ti težak, razumeš, kad sam umre. Dobro, ima neki dan. Evo s tim kako mi klizi ispod mene. Samo da ne sklizne ovamo ovo. Komunalci, hoće sad da idu nekog da kazne, molim te, što pušta muziku. Ili šta će da radi. Što da idu da službe poteruju da rade svoj posao. Čoveče, bog te čoveče. Ajde, kujemo sada. Skočio sam. Vidi kako se čuva. Jede pešački za pedere. Dobro, ne bi. Evo gdje je još bar. Treba da idemo ovdje levo. Tu će biti zanimljivo. Drifting. Što bi rekao Iggy Player. Drugari, to je to, vidimo se. Stigli smo na odredište, trebalo nam je 14 minuta. Baš je fino, ovdje se klizamo. Ali dobro. Snimit ću posle još kako preko Mosta Slobode ako uspem. Ako ne, ostaće na ovom. Pretpostavljam da neću zato što će jako biti lepo za snimanje. Tako da... Ćao. Morao sam da snimim još i Most